poštovanje, Predraže, kako je? Pa kako je, tužni smo svi, zavijeni u crno, šta da se radi, tragedija se desila i mi kao... To ovi momci što su poginuli u Debešu, Krušicu, Kragovicu? Ne, ja kažem da je tragedija to što smo mi kao favoriti da osvojimo svetsko prvenstvo nesrećnim slučajem ispali u pretakmičenju u fudbalu. To nas je zavilo u crno. Čekaj, sad ja moram tebe da pitam. Ja sam prošle nedelje kad sam pričao o tome, lepo ti rekao šta će da bude, da će da bude tri komada od Švajcaraca i Šiptara, kako više voliš, samo da molimo Boga da ne bude više od toga, da nema trika da ih pobedimo. Ja ne znam šta ti hoćeš, nisi smeo da se kladiš. Ja ne volim. Ne znam kako si mogo da očekuješ da će biti drugačije od onoga što smo rekli. Slušaj, ja ne volim, ja se jako trudim da ne koristim engleske reči koje se ovde previše koriste, jer sam živeo u inostranstvu, pa da neko kaže, evo ga, ovo je seljačina, pa gurate engleske reči, ali Englezi bi za to što ti kažeš rekli lucky guess. To znači da si ti to onako srećno lupio da ćemo da primimo tri gola od švajcarsko-šiptarske koalicije i da se to desilo. Nemoj mnogo da se hvališ da si sad pametan, nego si eto slučajno pogodio. Pa dobro, vidi, hajde, ja mislim da ti obrazložio prošli put, ali možemo to da ponovimo, suština cijela priča. Pa ne, šalim se, nego eto, bio si previše realističan. Ja, na primjer, koji sam, to sam rekao u nekim našim javljanjima, ja imam taj porok da se kladim na ovim kladionicama, ali uvek izbegavam i nikad se ne kladim kad igra Zvezda i kad igra reprezentacija. Ja sam navijač Zvezde i navijač reprezentacije, i pošto znam da tu moram da budem malo subjektivan, onda uopšte to ne gađam. Znam da će Zvezda vrlo često da pukne za ove naše, da ne pričam. Zato, za razliku od tebe, to čak nisam hteo ni da predviđam. Međutim, ako sam gledao kvote, a to je uvek ovako relativno tačno, kvote su pokazivali da će to da bude tesno, što bi se reklo, pa ipak je bilo samo gol razlike, preokret, tako da upravo si ti. Ali ja bih samo rekao, što se toga tiče, previše se, čini mi se, priča i ureduje i veliko interesovanje i za tu utakmicu i za naš nastup reprezentacije, pa ne bi trebali mi na to još nešto da kitimo, ko je hteo, pročito je i izjave i svega i svačega. I s druge strane, kako se kaže kod nas, se svi razumeju u fudbal i u politiku, pa da se mi tu ne pravimo pametni. Ali bi ja rekao nešto ovako malo drugačije od ostalih, šta je mene tu lično pogodilo. Što bi rekao drug Staljin, činjenice su tvrdoglave. I sada ako ti gledaš ovo što smo mi igrali, ova tri meča, kao da si sada, na primjer, južnoafrikanac ili si čileanac, onda shvatiš da smo mi bili u grupi i da smo sa jednim bodom zauzeli zadnje mesto i da smo primili od tri utakmice 8 golova. To su, što bi se reklo, tvrdoglave činjenice. Znači, to je katastrofa, katastrofa. E sad, ako bi ja gledao vrlo kratko, mi smo protiv Brazila imali sramotnu igru gde za 90 minuta nismo uputili ni jedan udarac u okvir gola uz toliko izvikanog Mitrovića, Vlahovića, Tadića, Savića, ne znam koga, svetske igrače. Za 90 minuta niko nije ni dobacio do golmana da uvati loptu u okvir gola. Sramota. Onda smo u drugoj utakmici imali smo neverovatnu stvar da vodimo 3-1 protiv afričke reprezentacije i da ovi izjednače. A kod ovih Švajcaraca, to je bilo vidljivo, po meni sa strane vidljivo, da je ovo
ovaj naš tim izgledalo kao da je došao neko sa Šar planine, pa da su mu dali 11 igrača, ovaj im je rekao ajde trči pa ako možete dajte go, a s druge strane ovi Švajcarci su ipak iza njihove igre se tačno vidi da postoji neki trener koji ih je uputio kako da igraju, kako su prolazili i tako dalje. Ovo sve govorim da ja lično sam ubeđen da je ovde veliki krivac, ne jedini naravno, ovaj selektor naš Pikse iz Pasi Poljanu, jer je omano u sve tri utakmice u taktikama apsolutno i mislim da je težak krivac. I sada, što je tu najzanimljivije? Najzanimljivije to je moja sad neka diskusija, ti dodaj valjda nešto, da je on prvi dan, znači prva njegova izjava, nije zadovoljan rezultatom, nismo kao zadovoljni rezultatom, ali on ostaje selektor. I onda mi imamo, ja sam jednom već pričao o tome, ali da ponovimo, mi imamo jednu strašnu tradiciju koja nam ide iz politike, ekonomije, čega da se ovde ne postoji ostavka kao jedan čin da se prihvati greška ili neuspeh, da ostavka ovde kod nas izgleda ne postoji kao kategorija. Ja sam tebi rekao, kazat ću dva kratka primera, verujem neće da veruje dobar deo naših slušalaca, to je rekao sam, ali da ponovim, znači u Australiji je pre 10 godina bio izuzetno popularni mladi premijer, glavni tip, znači koji se zvao Steve Brex, čak je mladi, simpatično izgledao i bio onako ko mi, malo crpuras, jer je njegov otac Libanac hrišćanin. I on je bio krajnje popularan i u drugom njegovom mandatu. Njegov 18-godišnji sin udari autom u drvo, a dođe policija i provali da je imao 0,8 promila. Ovaj posle toga da ostavku zbog toga i nikad se više u politici nije pojavio. Primer broj 2 ti je bila, ja sam je zaboravio, neka Norvežanka koja je bila parlamentarac i oni imaju znači dve one kartice bankovske, jedna je privatna, a jedna je koju koriste za ove službene stvari. I ona je na službenu platila autoput, negde je bila pa i se vraćala kući. I oni provale, znači da je od Srema, jebiga, do Beograda platila na državnu karticu, a ne na privatnu, dala ostavku i u parlamentu i otišla. I sad ti zamisli zašto je ona dala ostavku ili ovaj tamo zbog sina, pa kod nas imaš Jovanicu sa 10 tona marihuane, imaš onu tamo oružje koje je palo, nađeno, imaš onu nesreću na onoj naplatnoj rampi, ja ne znam šta se sve pokazalo, imaš onu kolaps u EPS-u gde niko ostavku nikad nije, da ti ne pričam za ovog Stefanovića policajca u čije vreme razvijene bande koje su klale, ubijale i tako dalje, ni jedne ostavke nema. Meni je to najlepši primer Vuka Draškovića koji je bio predsjednik SPO kad je imao 40% ovih pristalica, a sad ima 0,3 i dalje je predsjednik stranke. I meni to sad liči i na ovog Piksija. Pazi da je on malo čovek i da ima malo morala. Čak i da nije kriv, pazi, sa ovim rezultatom da smo mi od 32 reprezentacije, od nas su gori Katar i Kanada. Znači mi smo treći od pozadi, da izviniš. I to sada, a vrednost ovih naših igrača je, na primjer, ova moja druga zemlja, Australija, koja je prošla i to sa dve pobede, pobedili Dance, ona je 4 puta manje vrede igrači nego naši. 4 puta manje.
i oni su prošli. Znači, Pixi je imao kvalitetne igrače i imao je katastrofaran rezultat. E sad možda on nije kriv, igrači bili umorni, sudije nas nisu voleli, šanse nismo iskoristili, čak da uopšte nije kriv, ostavka je u svakoj normalnoj situaciji ovde apsolutno jedan čin koji on morao da uradi. A nije. I to nije, ko sad nije Pixi ni bitan, on, nego nam je to princip u ovoj državi da ovdje ostavke nema, ovdje odgovornosti nema ni za šta, i to je meni, da ti kažem, glavni, kako bi ti rekao, utisak ovog našeg ispadanja, ne sad što ovo nismo igrali ovako onako, nego što selektor ovo je, pazi, na završnim turnirima svjetskih prvenstava najgori rezultat koji smo ikada imali, jedan bod iz tri meča, pazi. I to nije dovoljno da selektor ispasi Poljanu, Pixe, da ostavku. Eto, to je, kažem ti, meni glavni utisak. A dobro, ti si rekao nećemo da pričamo isto kao i svi, onda meljaš istom priču. Pa nije niko tu potegao ovu temu da Pixi da ostavku, osim da ja znam. Ne, ma to je glupa priča. Ta priča nema veze sa realnošću, prvo i osnovno. Pixi tu ništa ne krije. Razumeš, ajde budemo malo realni. Taj isti Pixi kakav god je bio, doveo je reprezentaciju koju ne valja ništa, doveo na svjetskom prvenstvu. Zemlju u kojoj sve raspada. Znači, mi nemamo ništa, objektivno nemamo ništa, imamo samo aparat prisile prema građanima. Razumeš, uspio si koliko toliko da sastaviš, razumeš, sve te prima done u nekakav tim i da pobediš i Portugal, da pobediš tamo u Norveškoj, da razumeš, da se plasiraš na svjetsko prvenstvo. Što je samo po sebi objektivan uspjeh, s obzirom da neke ozbiljne reprezentacije nisu otišle na svjetsko prvenstvo. To je jedno. Drugo, do ovog momenta nije izgubio ni jednu utakmicu. I to treba poštovati. Znači, ono što uvijek ima mnogo veći uspjeh nego neuspjeh. Treće, javno što sam rekao, nema tu nikakve sreće. Znači, da sam pogodio. E da, još samo te demantujem još jedna stvar, o čemu bre ti pričaš, bre? Pa nam pretprošlo su nas, bre, Holandini dali 6-7 komada, bre. Šta pričaš, bre? Ovo je super rezultat. Ovo je fenomenal rezultat. Mi smo popili, Šitari nisu dali 5 golova. Pa dobro, ti stvarno, ja bih rekao, naš narod, nisko nas držiš, jebi. Molim? Pa dobro, da si ti čitao malo ove intelektualne novine Informer, alo, da li ti znaš da je naš predsjednik rekao da kad prođemo prvi krug, on bi volao da se sastanemo sa Hrvatskom? Da, da, ono što sam isto rekli prošli put, vidi, da se razumemo, pazi, taj lik, gdje god se pojavi i šta god da radi, kvazi nacionalno, napravi nikad gore, znači, zamisli tebe da isprati naš predsjednik, razumeš, da odeš da se prošetaš od tvoje kuće do hrama Svetog Sava. Dva put... Zgazio bi me auto negde uspod. Ili to, ili bi dva put nogu polomio. Znači, nemoj tako vidjeti da tebe onaj baksu sprati. Nema trika da se spustiš sa drugog sprata do prizemlja. A da se nešto ne desi. Znači, vidi, sve to... I na kraju ovo ih vrati. Pa mislim, oni su napravili super uspjeh. Vidi, nije to problem. Problem cijele, nije Pixi nama problem. Problem cijele priče je što mi sport više nemam. Pored države i svega toga, nama je to ukinuto. Ti nemaš, to smo mi, čini mi se, pričali i kad je bila košarka i kad je bila vaterpolo, i stalno vidi se da mi sad na reprezentativnim takmičenjima mi više nemamo toliko uspeha. Zašto? Nigde više ne postoji kult reprezentacije. Ono što mi imamo, ne znam, najbolji tenisera na svetu, najbolji košarkaš na svetu, to su lični momenti, iza njih stoji porodica i samo tako su oni uspeli da postanu to što jesu. Znači, oni nisu imali podršku društva, zajednice. Razumeš? Ti ne možeš da očekuješ da imaš dobru fudbalsku prezentaciju ako klinci više danas ne pikaju fudbal. Ako je danas fudbal postao da bi ti dete treniralo nekada, je to bilo, plaćala se neka simbolična članarina ili se nije plaćala. Ko je bio talentovan, njega je preuzimao, znači, neki drugi tim, sve mu je bilo plaćeno, čak je dobio neku stipendiju i tako dalje. Tako je bilo nekad, sjeti se, u naše vrijeme je bilo tako. Ja sam skoro sad na nekoj od ovih slava sjedio i baš sam pričao o tome, jedno smo nabrajali ko je sve iz našeg udaljenja nešto trenirao. Ili se takmiče u nekim sportovima. A danas to rade samo deca bogatih roditelja.
Danas deca treniraju futbol, u njih se ulaže, to su sve polutalenti, osrednji mediokreditni igrači, jer nam je liga isto tako mediokreditna, i u njih se ulože velike pare da bi se oni dobro prodali, da bi mama i tata zaradili na njima 100, 200, 300, 500 hiljada ili milion evra. I to je jedini smisao cijele priče i naravno da bi se menadžeri, sad mi kolokvijalno zovemo mafijom, znači cijela ta ekipa dobro obogatila. I to je poenta priče. I to je problem. Nije problem Pixi. Smenite sistem i onda ćete imati dobar fudbal. Mi nikada nismo, evo ja bih volio da neko u komentarima napiše kada smo mi bili nekakva sila u tom fudbalu. Nikad. Nikad. Prvo prvenstvo 30. godine i tad su nam ukrali ono polufinale i nešto malo početkom 50. godine. Onda su ušle pare, kad su imali najjaču reprezentaciju, kad su mogli da šamaramo i Brazil, ne znam tada Češku i ko je sve igrao Švedsku, naši fudbaleri tražili pare, ovi nisu hteli da im plate premije i oni izgube polufinale. Znači, vidi, to je suština cijele priče. Pa ne, jel si ti zaboravio da je čuveni šakularac briso cipele para? Mislim, vidi, pojenta cijele priče jeste u tome. Ako ti nemaš organizovano, sistemski organizovano sport, ti nećeš ni imati ni timove, niti reprezentaciju. Sve uspehe koje smo do sada imali u košarci, u vaterpolu i tako dalje, su reflektovi onoga što je neko radio 60, 70, 80 godina, pa još su ostale neki ostaci toga. Zašto na vaterpolo bremza? Pa mi smo sila, otkad znam za sebe, mi smo vrhovatni. Znači, nije Pixi kriv. A svi će da se okrenu, zato što je najlakše reći selektor je kriv. A niko neće da kaže, kriv je predsjednik, jer ih je ispratio, ba sušina. Kriv je predsjednik zato što hoće da uloži 600 miliona u nacionalni stadion. Šta će nama nacionalni stadion? Mi jedan skener u Beogradu imamo. Mi decu SMS-ovima leću. Razumeš? O čemu mi pričamo? Narod izbacuju brej stanova zato što ne mogu da plate struju i komunali. A mi ćemo se bavimo nacionalnim stadionom. Pa da si ti 600 miliona koliko su plaćena prava za gledanje nekakve tamo šugave lige. Najskuplje na svijetu smo platili onaj prenos premijer lige. Pa što to nisi uložio u sport? Što to nisi uložio da deca umjesto da drndaju telefone izađu da pikaju basket, da ne znam, šutiraju fudbal? Što nisi dao da je besplatno treniranje za decu do 15. 16. godine? Tako se prave prvaci. Da bi se jedan velik igrač stvorio, bilo koji sad izabeli, ne znam, Ronaldo ili Messi, ako ne znam, 100.000 Messi je morao da propadne. Oni koji nisu uspeli. Pa mi ne možemo, zato mi nemamo Messija. Zato što nemamo tih 100.000 dece koja će se bave sportom. A zašto nemamo? Zato što neko neće da imamo zdravu naciju. Zato što neko neće da imamo omladinu koja se bavi sportom, zato što neko neće da se da deca druže. Zašto? Zato što zdrav, jak čovjek će ići u vojsku, zdrav, jak čovjek će braniti svoju zemlju, zdrav, jak čovjek će da kaže čekaj bre, izaći na ulicu da kaže dosta bre više. To je poenta priče. Zato je to tako. Zato je Saudijska Arabija pobedila Argentinu. Ne zato što je to čudo, nego zato što je to neko platio. Da bi se kontrolisale mase i tako dalje zaluđivalo kako ćemo i da napravimo. Mi svaku reprezentaciju pošaljemo kao potencijalnog prvaka sveta. I svaki se vrati izbušen, razumeš, kao sito. I onda svi se okreću, selektor je kriv. A niko ne kaže kriv je onaj ko je platio da neko igra, ili ko je platio da neko ne igra, ili ko je platio da se primi go, ili ko je platio da onaj promaši penal ili nešto slično. Znači, priča o tome da jedan čovjek kriv u ovom sistemu je smešna, glupa i zlonamerna. Drugo, da se ne lažemo, taj Pixi je objektivno bio veliki fudbaler u svoje vreme i dosta nam je radosti doneo. Ovako nacionalno, ako već hoćeš tako da pričaš, bio je velika desetka, jedna od najvećih desetki svog vremena. Neko kaže čak možda jedan od posljednjih u svjetskom fudbalu. Znači, ne možemo optuživati njega za to. Vreme je da se probudimo, vreme je da kažemo da neki naši idoli su lažni idoli, vreme je da shvatimo da smo mi jednostavno fudbalski patuljak, da smo mi fudbalska ameba i mi ne možemo jednostavno da idemo tamo zato što nemamo para, zato što deca nam nemamo para, pa ne ulažemo, odnosno imamo mi para, služu pogrešne stvari, deca nam se ne bave fudbalom,
deca nam sede, igraju igrice, razumeš, zatvaraju se u sebe, to se forsira i zato ti nemaš rezultate. I zato nećeš imati, zato što danas, da bi ti dete opremio da ti nešto trenira, trebaju ti desetine i stotine evra, razumeš, a ti to ne možeš da platiš. Prosečan građanin to ne može da plati. One čuvene priče, ako se sećaš, a ja se sećam, znači o nekim basketašima koji su tu harali, ne znam, ono, na terenima, nisu htjeli da idu ni u Zvezdu, ni u Partizan, ili ne znam, vrhunski fudbaleri koji su ono na petoparcu, što reče Ševali, kako se zove ono vreme, najveće zvezde beogradskog fudbala, to više ne postoji. To više nema. Ali izvini, nešto, ajde sada da završimo, da ne pretjeramo s fudbalom, možda ćeš da dodaš na ovo. Ja sam slušao, nisam baš tu redovan slušalac, malo mi je to, da ti iskreno kažem, to je dosadno, ovaj program Dobar, loš, zao, i u tom programu je pisan Marko... Pa ta njegova reprezentacija za kojom bi slušao sam ikonom, a ne, ne, stvarno neću komentarišim Vidojkovića i njegovu ostrašenost, razumeš, mislim, on je brate politički diletant, tu nema priče. Ne, ali ne znam da si gledao, sad šta sam teo da kažem, bila je jedna, možda nisi pratio, ja sam gledao, bila je neprijatna situacija da je Vidojković sad pre 2-3 dana bio gost u jutarnjem programu Nove S, ja mislim, i ova voditeljka, sasvim fina kulturna žena, i sad ga je pitala za fudbalsku reprezentaciju šta će da uradi. I on je rekao, što je već 3-4 puta govorio u ovim svojim programima, da to nije srpska reprezentacija, da je to reprezentacija SNS-a, da on uopšte to ne gleda i da on navija da se izgubi, jer je to SNS, to vodi Vučić, to je njegova privatna reprezentacija, i ova je sada bila onako neprijatno iznenađena i bila je kontra. I rekla mu je, slušaj, nemoj tako da pričaš, ipak je to reprezentacija naše zemlje. On je onako, znaš kakav je on zadrn. Ja ti neću da komentarišem, bre, uopšte Marka Vidojković. Aj, stvarno, pusti me, razumeš, njegove ostrašenosti. Opet da se vrtimo u krug. Nije ti problem samo Vučić, Vučić je sada. Razumeš? Ali je problem pre 15 godina, pre 20 godina. Pa taj Tadić u koga se on kune, kad je ispraćao vaterpoliste koji su šišali sve živo, u sred Beograda, razumeš, dođe da ih pozdravi, jer je veliki baja, razumeš, i oni prsnu od Mađara. Pusti, bre, te priče, razumeš, to nije jedan čovek, nije kriv, bre, shvati sistem, već unazad 50 i više godina pravljenje tako, razumeš, i nema priče. Šta je SNS? Ko da mi ne znamo... Ko da mi ne znamo da se fudbaleri politički nameštaju još iz vreme stare Jugoslavije, pa si imao po ključu neke Bardareviće i koje kakve, razumeš, likove su morali da igraju. Nema da se zezamo, razumeš ono. Kakva priča, razumeš, to su, pazi, on je čovek jednostavno želi da targetira jednog čoveka i kako se zove da je on kriv za svijet. I opet kaže, nije, neću čoveku koji, razumeš, kako se koja opozicionar pojavi, on tamo šišti i pezi oko njega, bez obzira da li ima neki kvalitet realni ili nema. Znači, ne pričam o tome, bre. Ajde, menjamo temu. Kaži ti meni, čujem na ovo vreme slava, čujem da je bila neka proslava ovih dana, da su prisustvovali naše eminentne i ugledne zvanice. A da je slava... Meni je tu vest, ajde, ja ću da prepričam vest, a ti iskomentariši, znači, sad ti prenosim šta prenose naši tabloidi. Tabloidi svi do jednog su preneli da je porodica Đoković u punom sastavu, znači tata Srđan, mama, ne znam kako se zove, Novak naravno, brat njegov, Nova Snaja i ostali, da su proslavili slavu Aranđelovdan u svojoj rezidenciji, kako piše u novinama, na 1200 kvadrata, gde je to negde, u Fruška Gora, je li tako, negde, i da je tu bila gošća, glavna pevačica Ana Bekuta, a bila i neka, ja ne znam šta je ona, ona je valjda pisac ili šta je, neka Devinča Vesna, koja je islikala tu slike i stavila na svoj Instagram profil, pa smo onda mi mogli tu da vidimo
kako Srđan se izuzetno veseli i kako onako masovno sa parama kiti ovaj drugaricu Anu Bekutu, a naravno uz Anu Bekutu tu je bio i aktuelni ovaj patrijarh srpski Porfirije. I što je najzanimljivije, sve novine ove Vučićeve, kako bi rekao, su krajnje pozitivno to ovaj objavili. Objavili su i slike da se vidi sad Srđan digo ruke, onako veseli se, i onda se vidi ova Ana koja u šaci drži pun srežanj para. I ovaj, i tu se vidi naravno i naš patrijarh koji je došao da uveliča to slavlje, i tu su detalje koje su se pesme pevale, a kaže najpopularnija pesma koja se stalno pevala, evo ja prenosim ovako, je bila valjda omiljena pesma Noletova od Miroslava Ilića, Luckasta si ti, luckast sam i ja, ja mislim da se tako otprilike zove pesma. I ovaj, i znači, i meni je zanimljivo da se u listu Danas pojavio tekst negativan, kako bi rekao, pismo čitalaca, gde je ovaj tip sada to iskritikovao, ali nije dirao Novaka, čak je Novaka i nahvalio vrlo lepo koliko je učinio i za Srbiju i za srpski sport, ipak i za neki imidž Srbije, i njega nije dirao, nego mu je više, kako bi rekao, kritikovao oca, a najviše zbog toga, zbog onog, kako bi ti rekao, tipičnog srpskog proseravanja, kad neko ima veliku paru da mora to da pokaže što ubedljivije za sirotinju i bednu ovaj raju, da pokaže kako on može svežnje para da trpa na Anu Bekutu, zato što eto može mu se i tako može to da uradi. Sada ja ne bi to kritikovao, ti reci šta hoćeš, ali opet da kažem da je možda je ovaj Srđan, koliko ja znam, on je, ta familija je iz sa Kosova, tako su oni. Ali ja verujem da ipak ovaj naš srpski narod se, ne kažem ni nešto u lošem niti dobrom smislu, ali se razlikuje malo karakterno ovi naši Srbi iz Krajine od ovih Šumadinaca ili iz ovih iz Južne Srbije ili iz Lala ili iz Hercegovine. Ali ja mogu da ti kažem da ovi moji Hercegovci, jel mi otac iz Hercegovine, pored mase negativnih stvari koje imaju, kurčenja, malo, kako bi ti rekao, preduvavanja samog sebe, tvrdoglavosti i tako dalje, da ih ne hvalim iako su moji, ali imaju stvarno jednu dobru osobinu, a to je da neguju, pazi, neguju decu, kao što je mene otac učio, skromnosti. I oni govore svojoj deci, koliko god para zaradiš u životu, nemoj da letiš, nemoj da ostani onaj koji jesi, i tamo se u toj Hercegovini istočnoj, ja ti to garantujem, taj kult nekog skromnosti, i ako si uspeo, smatra se da si ti veliki čovek, ako si postao veliki, ne mora sad da znači para, ako si neki funkcioner ili nešto, a da se ne kurčiš, ne znam koliko, da ostaneš to što jesi. Naravno da verovatno ima tu sad izuzetaka ovih koji to nisu, ali ovo meni stvarno je ružno, to da upotrebim izraz Selakovića, bivšeg ministra spoljnog, to kurčenje da imaš para, a u zemlji u kojoj vlada beda i jad, to je stvarno ružno, da ružnije ne može da bude. I ovaj, stvarno ovdje Nole, ne mislim da je on kriv, nego mislim da mu je tata jedna prostačina kakav se retko viđa, inače i poznat ovaj privatno kao takav, i to se sada što je najgore u ovim tabloidima i forcira,
I meni je to, nema veze, u redu, i nek dođe patrijarh na slavu Novetovu za Slupljeve, pa nek dođe i ova Bekuta ako može da peva, to kurčenje i to forsiranje da oni imaju toliko para koliko svi ostali ljudi nemaju, stvarno je meni ogavno, kako bi ti rekao. Dobro, ajde sad, nešto danas mi nikako ne ležeš, ne mogu složiti nikako. Vidi, to je Hercegovine, znaš, oni su tako dobri i smerni da pored Albanije imaju najviše Mercedesa po glavi stanovnika. Znaš, skromni i kako ti ono reče, razumeš? Tako da ne znam ja baš koliko su ti stari i ovi novi, koliko je to isto, ne bi se ja tu složio. Dobro. To je jedno. Drugo, vidi, je li taj čovjek ukrao te pare? Čovjek je bre napravio jedno od najuspješnijih preduzeća u Srbiji, ali ima pravo da se veseli, jer on nije, vidi, mnogo je strašnije kada tebi ovi za naše pare naprave tako neku zezalicu, razumeš, i onda to prenose na nacionalnu televiziju, onda se oni vesele i prave nas na magarce, razumeš, i to mi plaćamo. Opozi, on čovjek je uložio, ta porodica je uložila u tog Novaka, razumeš, ogromnu lovu, strpljenje, rad i ostalo, napravili su od njega jednu uspešnu mašinu poslovnu, razumeš, koja donosi velike pare, on to nije prenosio na javnim medijima, on je napravio privatno zezanje, znači nije napravio zezanje za, kao što ovaj napravi miting pa ga mi platimo, jevi ga, dovozi autobusima 30.000 ljudi pa nas to košta nekoliko miliona, on je čovjek, razumeš, i niko ne kaže to, znaš, jer to je, Bože moj, normalno, to je demokratija. A znači, kad čovjek za svoju lovu se veseli i kiti pevaljku koja se njemu dopada, jer može da je plati, i nemoj da se lažemo i ti i ja, i 99% ljudi koji znamo da ima pare, sigurno bi platilo pevača koga voli da sluša, ako hoće već da pravi nešto tog tipa. Zašto je to tako tragično? Kiti pevačicu nije ukrao, čovjek, razumeš, ima uspješno preduzeće, naravno, sad dolaze neke druge, infiltrirali su oni tu, naravno, sad će kažu neko bliski su vlasti i tako dalje, pa mislim, logična je stvar. Svako hoće Nole svjetski brend, svako hoće da bude uz njega. Pazi, ono što možda nije, kako bih ti rekao, šta znam, primereno to sa patrijarhom, da li ovo, da li treba da bude, ne treba da bude, pa ne znam, to je sad opet diskutabilno, znaš. Pazi, ona Irina i to koji mi je išao u Moskvu da preseče kolač Kariću. Znači, ipak tu lova radi, tako da to nije iznenađenje. To je princip rada crkve, to ne treba mnogo zameriti. Kompanija, pa to nisam ni ja zamerio za ovog. Ajde bre, hoćemo li nečer večeras da završimo sa nekom pričom, da se složimo. Ja sam vidio, ja nisam... Evo, ajde, mi ne možemo početi sa šipterima, završimo sa šipterima. Ajde. Pa evo imamo šta, imamo ovu situaciju, hoće li naš predsjednik da ode kod svog brata Rame ili neće, šta se događa ovdje, kako je ovo zezanje, jesu li cirkali zajedno, jesu li pili rujno vino, dobro, pili se duše i belo, a sad se neće kako selska mlada, hoću da idem, neću da idem, ja ću da odlučim, neće, šta se događa, ti pratio to? Pa znaš šta, ja sam to pratio, ali nisam pratio direktno, jer ne pratim, nego sam pratio s jednim danom za ostatka. I onda moram da ti kažem da je glavni utisak kod ovih novina koji su protiv Vučića to da je on, što bi se reklo, beogradski puko, i to ozbiljno puko, kada je Kurti uspeo da ovog Rašića i ovu Trajković sada prevede da mu budu, koliko sam ja shvatio, jel tako, u vladi ili u skupštini, da zamene ove njegove i srpske liste. Sad, ako ćemo u tome, ja se čak i tu slažem da je to ogromno pitanje, da sad to ne potežemo, da li je to pošteno što su oni uradili, ako su ovi dali ostavke, ali ovi su opet dali ostavke pa se nešto povlačili, sve jedno. Ali je tu glavna fora da je ovaj puko, da je ovaj toliko puko, koliko sam ja shvatio, da se telefonski, znači ne video, javio u Pink televiziji i da je apsolutno bez ikakve kontrole ove napljuvo, rekao da su izdajnici, da su oni Srbi sa dnu kace, da upotrebim njegov izraz,
da je Kurti terorista i tako dalje, znači apsolutno je koristio neke izraze koje bez obzira da li je on u pravu ili nije, nikako nisu primerni predsjedniku države. Znači da nije uspeo tu da se iskontroliše nikako. I onda je glavni zaključak po meni, bez obzira na ove sve, da li Šiptari jesu, nisu, ko tamo ide, s kim i zašto, da ovaj izrada gubi kontrolu, da gubi kontrolu i da je puko i da je samo pitanje šta će da nam servira u nekom sljedećem pojavljivanju. To je uglavnom je glavni utisak da on nije uspeo što bi trebao svaki političar zamisli, on je ipak bre koji ne političar koji ništa drugo u životu nije radio nego je političar, ima tog staža koliko jedno 20 godina političarskog. Je moguće da on tako iskusan političar ne može da se iskontroliše i da to sve što je rekao, pazi, sve što je rekao kaže samo na jedan finiji kulturniji način da im spusti što bi se reklo na kvarno, a ne da tako prostački ove napljuje što god gore može. I onda, kažem ti, ne bi o tome, meni je ta situacija, moram da ti kažem, i zato bi izbjegao da o tome pričam, jer je meni ta celokupna situacija i sa Ramom i sa ovim našim, kao koji ne priznaju državu, a članovi su vlade, pazi, pa onda hoće, neće, pa se vraćaju, pa odlaze, pa uzimaju lovu i od Srbije i od Kosova i s jedne i s druge strane. I s druge strane, jučer sam opet čuo neki komentar za ovu, kako nam se zove, ovaj otvoreni Balkan. I to je neko rekao, ajde bar da me tu sad ne poklopiš kao već dva put večeras, ti kad vidiš da je taj otvoreni Balkan u stvari organizacija koja skuplja Šiptare u Veliku Albaniju i njoj su znači Šiptari iz Albanije, Šiptari iz Makedonije gdje ih ima koliko hoćeš i čak i ovo naših Šiptara tamo dole iz Medveđe, jedino tu Kurti od tih Šiptara im se nije priključio. I onda ti shvataš da je osnova tog otvorenog Balkana su Šiptari gdje smo mi tu neki pridruženi. I onda da nam neko objasni stvarno pametan ekonomista koji mi imamo da upotrebim strani izraz benefit ili korist od tog otvorenog Balkana gdje smo mi i Šiptari sa svih strana. To je meni nejasno. I sad on ide, i sad je glavno pitanje, ja, ako, kao što si ti garantovao da ćemo da primimo 3 gola od Švajcaraca, evo ja danas garantujem da će ovaj da se predomisli i da ode u Tiranu, jer je on već rekao, znaš, pa možda bi i trebalo, rekla mu je Ana da bi to valjalo, pa će sada ispadne, on ne bi išao, znaš, on je protiv toga, ali iz viših interesa, zbog Srpstva, zbog Ane, zbog Evropske unije, zbog Amerike, ipak će on da ode tamo. Znači da ti ja kažem, meni je ta situacija sa ovima našima što hoće pa neće, pa ovim Kurtijem i sa ovim Ramom, moram da ti kažem da je nejasna. Da je nejasna, da je to jedno teško zajebavanje i ako mene pitaš, ja se potpuno slažem, to je davno bilo, da mene pitaš, mi smo trebali odavno da uopšte ne učestvujemo s ovim Šiptarima ni u kakvim parlamentima i ni u kakvim policijama, koje je to budalaština, takozvano Kosovo, a mi smo ovi policajci su onda takozvani policajci, a ovi su poslanici, takozvani poslanici. Svi su oni takozvani. Tako je, tu se, pa sad se slažemo, evo, to je, znaš, hvala Bogu, u jednoj temi, a to je, znaš, sad ja ne ulazim, ko je od Srba ušao u Šiptarski parlament, zato što, čemu je problem? Pa već smo ih imali u parlamentu, i to ih je ova ista vlada postavila.
I kako onda nisu bili izdajnici, a sad ovo dvoje, troje koji će da uđu su izdajnici. Ovo što si ti rekao, kako to da kada smo im predali katastar, predali im upravu, ne znam, nad telefonijom, nad elektroprivredom, rudna bogatstva, onda nismo bili izdajnici, a ovi su ljudi sada izdajnici. Ta priča o tome da se on neće kako seoska mlada, mislim, to je, mi znamo da će onda pristane. To je, mislim, gluba priča. Naravno da je taj otvoreni Balkan prvenstveno, znači NATO projekat, naravno da je taj otvoreni Balkan, kako da kažem, jedan anti-srpski projekat, naravno da je, ne zato što zbog neke srpske hegemonije, nego prosto rečeno, ljudi gledaju to kod sebe, ako mi pustimo, evo sad puštamo te njihove proizvode ovde, poljoprivredne, naše selo je u teškom problemu, znači ako mi sada pijemo to mleko iz Poljske, ne znam, Mađarske, odakle se već dolazi, sad zamisli ako ti još brune roba, a već nam uveliko dolazi, jel tako, upropaštava naše seljake i naše poljoprivrednike, brunuti roba iz Albanije, ne znam, Kedoni i tako dalje, mislim, koja je normalno jeftinija, koju će ovi preprodavci da naprave još jeftinijom. Znači, kakav je to naš interes u celoj toj priči? Ali naravno da bi on ispao neki nacionalista, ne znam, srbofil ili šta god već, on će da glumi tu neko ludilo, na kraju će da pristane, daće sve ko što daje, i volio bi da sam bio na mesto one voditeljke koje, kad je on pitao, da sam peder, ako sam izgradio ovo, da sam peder, pa ne, ti si to zato što ti je takav karakter. Niko nema problem s time da li si ti homoseksualac ili nisi, nego si ti takav karakter, ako nas je to, kad se kaže, karakterna osobina, ali tako. Znači, nema od tog posla ništa, to je sad samo opet, resno se gore, rodio se Miš, on to otiće tamo na poklonjenje bratu Rami, sve će da bude u redu, pit će on i opet rujno vino, ljubit će on njemu tamo ruku iz kute, šta god već treba, sve što je dogovorio, sve što je potpisao, za sve što je dobio kintu, tako da, ne znam, to je sve smešno i opet kažem, ide nam zima, da mi razmišljamo kako ćemo se grejemo. Jer najverovatnije da će da zdignu sada cijene energenata, to više nema, kako da kažem, nije više, čak se ni postavlja pitanje. Do nove godine će da izdrži nekako da prođu slave, da kod narod prestane sa okupljenjima, kada prođu Božići, od 15. januara nek nam je Bogu pomoći. Slušaj, ja sam nekad, pošto si pogodio za Švajcarce, sada se plašim i ovih tvojih prognoza da si to ne ostvari, pošto si se pokazao kao dobar prognozer, jer na kraju saberi oduzmi, znaš, mi pričamo o ovim svim stvarima, ali ono stvarno, ja sam to već više puta ponovio, a i ja i ti smo naravno ljudi koji se druže sa narodom dosta i na pijaci i kući i ne znam gde se svi družimo, i kad pomisliš, kad bi se ovde pravila neka anketa šta najviše brine prosečnog Srbina, najviše prosečnog Srbina brine, evo ti to da sam ja, evo da ti kažem primer, prolazio Terazijama i tamo preko puta Balkana negde ima jedan, ne, ne, na drugom mjestu nije važno, ima burekđenica i tamo na 100 grama se prodaje burek i piše lepo 135 dinara kilogram, 135 dinara 100 grama. Znači burek je 1350 dinara tamo kilo. Meni majka ide stalno na pijaci, pa mi uvek, na primer, izbaci neku cenu ovako da mi kaže o čemu se radi. Evo, jutrošnja cena da je videla čvarke za 1800 dinara kilogram. I onda ja, eto, mi pričamo i o fudbalu i o Kosovu i u redu je i treba da pričamo o tome i o slavama, ali tema broj jedan koja je ovde ubedljivo tema broj jedan, to je ova inflacija, koliko će da traje i da li će da se zaustavi i kako ćemo to da izdržimo uopšte. Vidi, ja ne želeo bi da završimo sa nečim veselim, ali ti pusti čvarke.
možeš jesti čvarke i ne moraš jesti čvarke, znaš, mnogima doktori brane zbog holesterola. Ali, pazi, hleb, ne znam da li si primetio da ti, osim one neke određene količine hleba oko 50 dinara ostalog, šta god da pogledaš, ti sad je onaj običan rezeni hleb, neki šugaviti 80, 90 dinara. Mislim, ja ne znam šta da kažem, to je strašno, znaš, navikli smo, imamo tu ružnu naviku da jedemo hleba svaki dan, vratno i da ručamo barem jednom dnevno, odnosno da imamo barem jedan obrok dnevno, to sam teo da kažem, većina ljudi voli da ima i tri, i to je sada veliki, veliki problem. I gledamo da ovo meso što, evo, s tim bi ja završio, ne znam koliko je veselo, ali ovo meso što sada uvoze i daju na tim nekim rasprodajama, po nekim super i hipermarketima, u stvari, kada to otvorite, probate to, meni to užasno smrdi, jednostavno, ja bi mogao da se kladim da je to iz nekih zaliha, davno istekli rokovi, jednostavno, samo se opet valja kod nas, jer kod nas od đubre, ali tako može da prođe i da ostane, tako da ne znam što da kažem, ali u svakom slučaju, nemojte se mnogo sekirati, bit će još i gore, tako da, čeka nas u svakom slučaju hladna zima, a proleće, vidjet ćemo kako će da bude.